Ok, idemo probati još jednu. Sada nosiš običnu majicu, najobičniju jaknu i cipele. Ne. Tenisice. Vani si. Ideš se naći s prijateljima, trudi se. Možeš ti to. Pa di si ti, nigdje te nema. Trebala mi je izolacija. Ma to se vam s curom izolira. Ma da, od svih baš on. Kaj si ljubomor? I što da ja njemu na to kažem? Mrzim pitat kako si. I, kaj vi radite? A ono, tražili bi cura, ali to ti je vječita potraga. Vječita suša. Ja, pazi, javim se ja jednoj, znači ja njoj pošaljem poruku, a na kraju ja blokiram. A bolje to nego da te ošamari, makar i tog smo imali. Zašto sam ja s njima? Daj otiđi. Ne, trudi se. Ti imaš onu svoju malu sobu kaj je kao apartman, ne? Pa to je savršeno za napise. Kaj kažeš da se nađemo i rokamo? Ne, kako mrzim to. A ne znam. Moram pitat svoje doma. Daj, ajde pa, kaj može biti? A ti si bar uvijek bio za akciju. Dobro, ne baš uvijek. Dobro, budem vidio. Možda bude kakva zabava. Gluposti pričaš. Ne ponašaš se kao ti. Odlično. Još kada bi Bog podario neke cure, bio bi raj na zemlji. Jel' tako? Ma naće se. Cure puše ove spike sa stanovima. Samo da nas ovaj ne iznevjeri. Kaj? Pa kralju, di si ti? Nekako nam se gubiš. Pa jedan sat treba dok odgovoriš. Ne bi bilo prvi put da on zabrije svoje. A to je to onda. Tebi je dosadno s nama. Opet si postao predobar za naše spike. Al, fakat, stari moj, svaki put ista priča. Ahem.
Ne, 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 ne! Kaj hoćeš? Ništa. Čuo sam neka deranja, a prije neki sat vremena i lupanja. Da i? Ti misliš da ja ne znam? Jesi gladan? Tate je skužio da ne dolaziš gore na druženja. Čak ni nedjeljom. Imam posla ovdje. A da? Kaj radiš? Radim. Vidim da puno čitaš. A ovo je pri kraju. Jesi se našao u ovoj knjizi? Sigurno vas je spojila zajednička ljubav prema sjekirama. Samo mi još reci da ćeš ju koristiti na isti način. To bi bar objasnilo dosta toga. Daj, počni se normalno ponašat! Hala. Da, mogu. Kad? Može sutra. Probat ću sutra. Kava je jedino kaj sam naš. Pa dobro je. Stavio sam jednu žlicu šećera. Dobro je, od kad sam na faksu pijem samo s jednom žličicom. Gorčina me jedina razbudi. Slažem se. Znaš što? Nema me par mjeseci i sve mi je drugačije. Sve nekako brzo prolazi. Sestra ti je, trudi se. To ti je tak. Kad te dugo nema, onda valjda vidiš svaki detalj koji se promijeni. Moguće, ne znam. Ali znam da mi je jako drago da te vidim. Moram još gore do mame da ju iznenadim. Zašto uvijek glupe teme? Sestra ti je, trudi se. Kako ide tebi, tvoje studiranje? Pa teško je, ali može se. A jesi ti razmišljao da kreneš na faks? Ma jesam, ali ne znam što želim. Kad ima previše izbora, imam osjećaj da mogu biti sve od nekog doktora pa do kvazi umjetnika. Zašto sam joj sad to rekao? Izgubljen si, a tako izgledaš. Kaj bi sad to trebalo značiti? Uvijek si bio takav. Ne znaš što želiš, ne može ti se karakter odrediti. Ja se trudim! Ma u čemu se ti trudiš? I to me tak ljuti. Znači svaki put kad nazove mamu, kaže da čuje neka lupanja i da se opet zatvaraš u ono svoju sobu. Pa mislila sam da smo završili s tim. Zašto opet? A trudio sam se. Ma tako je kad smo bili klinci. Jednostavno nisi mogao biti poput nas. Uvijek nejasan i čudan, nikad u mogućnosti da nam više objasni što se događa u toj tvojoj blesavoj glavi. Thank you.
Kaj sad? Kaj želiš? Kaj želiš? Čuo sam lupanje, kao i jučer, a i tata se isto žali. Mama i tata znaju da nešto ne valja. Okej, nije ovo prvi put da se sve ovo događa, ali je najduže do sad. I zato te molim kao tvoj brat, idemo gore u kuću. Sve je u redu, ali ne možeš tako dalje. Oprosti što sam bio onakav jučer, a samo ti želim pomoći, a ne znam kako. Trudim se, a ne znam kako. Nisam jedini. Koliko smo puta sve ovo prošli i uvijek došli do jednog te istog zaključka. Nitko te neće ni zbog čega kriviti. Volimo te bez obzira na ovu tvoju tamo tablicu. I zato molim te, idemo gore. Svi smo u kući. Mama, tata i Sega. Dajem ti vremena da sam odlučiš. Znam da ne možeš uvijek razumjeti svoje osjećaje ili naše osjećaje. Ali znam da ćeš dobro odabrati. Nisam dijete. O, pa di si kralj? Evo, stari. Sorry, što kasno. Pa niš. Evo. O, živio. Dođi i sjedi. Znaš ovoga... Želim ti se ispričati. Želimo ti se ispričati. Bili smo bezobrazni jučer. Opraštam. Sve u redu. Ma to je to, kralj. Čuo sam da ti je sestra došla. Kaj ona kaže? Studira i da, dobro joj ide. A jel dečka našla? Nije i neće. Samo pitam. E, ne znam jel se sjećaš, ali jučer smo spominjali tvoju sobu. Za rokanje, ne? Sjećaš se? Moraš reći da. Ma jesam, kralj, nemaš problema. Ma to. Super. Super. Rekao sam nešto dobro. I, kaj se pije u petak? Čuj ti njega, kao nekad. E, znaš kaj, žesticu dugo nisam. Treba se ugrijat malo po ovim hladnim ljetnim noćima. Ide mi. Ma može, kralju. Možda neki miks padne. Kakav koktel, majstor. E, a daj dovedi i sestru. Vidiš da se ovaj loži. Ja se neću žaliti. Budemo vidjeli. Ne. Što se događa? Osjećam se odvratno. Trudio sam se, a... Gdje ćeš, kralju, ej? Kaj ti je? Petar, vrati se! E, a svaki put... Svaki put. A znaš da njega ne smiješ isprovocirati?